Redim Kjönsen. Avo, nismo flambiranu piletnu jeli odavno. Zovi Redim Kjönsen. Gori. Kaže Zemo, ne daj da izgori. Flambirana pilka je pogodila. Obrzat. Morao sam ga... Zesuka vatra se hlasa poča u akcije. Ja se zavljamo, trebalo čeka da se zgori. Jebo se. Jeli? Ugljen sada. Šta ćemo da je? Šta ćemo, Zemo? Ma ne mre, skidaj to. Skidaj na pan. A to nije pečeno, ba, to je samo... Jes, jašte. Dolazi. Pa vraćaj. Pa daj, kjeri te uvodu tu muriku, bale. Co hladio? A muriku je kako prži. Čekaj, Zemo, pa naloži još malo, je. Čekaj, jer se, ja vićem, puno je drva, muha, ma nije, kao ništa. Sad ga stavi, Zemo. Pa mi liže to krana. Pa mislim da naložim malo još. Nema šansu da vatra ne zgori. Velika je dovoljno vruća kad se vatra zgori. Pa da je ovdje po drva. Da sto. Vraćaj na... Rednik šenzo. Ču ih kaži je pečena. Gledaj je da skoviti, da vidimo, prinezni vamo muha. Da vidimo. Ma eto ga, ma kuglje. Sa stali, znaš kako. Ugljenša. Ništa od toga, boga. Slikaj ti, Haša. Slikano.